nastavljamo sa novogodišnjim programom. Sa nama u studiju ovog puta Miloš Stojanović, koji nije prvi put sa nama u studiju, na svu sreću, ali ove godine zaista ima razloga i da bude ovde. Profesionalna licenca, bodybuilder, profesionalni, puno uspeha tokom ove 2023. godine, a šta nas očekuje u idućoj, u narednim minutima od Miloša. Miloše, hvala na vremenu. Hvala na pozivu. Eti smo školski drugari, bit ćemo na ti. Ono što je prošlo u ovoj godini, evo ja sam sada otprilike rekla, kako je ti ocenjuješ u profesionalnom smislu, kakva je bila izazovna, teška, šta je sve moralo, šta je moralo da se odrekne, a šta je moralo da se uradi? Kao i, mislim, jeste kulminiralo sve to u ovoj 2023. i ova godina će mi zaista biti jako draga i ostati u sećanju dok sam živ, ali ceo taj proces koji je kulminirao sada pre nekih meseci i po dana, traji zaista jako dug vremenski period i ja ne mogu da izdvojim sad specifično vreme, doba i sve to gde je bilo teže, lakše. Sve, kažem, to je jedan proces koji je i, kažem, ostvario sam jedan san i ušao sam u jedan jako mali klub profesionalnih bodybuildera sa područja Srbije. Nema nas još uvek, ja mislim, i dalje nas je ispod 10. I sada imam još teži zadatak, a to su pro nastupi. Znači, imam, bit ću privilegovan da se takmičim među sa profesionalcima, što nije lako. Mislim, ni biti uspešan amater nije lako, kamoli uspešan profesionalac, ali znam da da imam potencijal, da samo trebam da nastavim da radim to što sam radio do sad, da budem disciplinovan, da budem konstantan i verujem da će doći rezultati. Ako ne, mislim, nadam se što pre, ali ako ne sledeće godine, one tamo ili kad god, znam samo da će ih biti. Ishrana, način života, vreme, na vreme da se ode na spavanje, a sve to nije baš ni toliko lako s obzirom na porodicu. Kako se uklapaš? Evo ne znam, znam samo da provukao sam se puno puta, pogotovo sa tim spavanjem. Znači, ta disciplina, leći na vreme, ustati na vreme, zaista nije nešto čime mogu da se pohvalim, ali sam kroz godine bar savladao dosta oko ishrane i treninga, tako da ako već ne spavam kad treba, ova druga dva segmenta mogu da mi iščupaju, ali svakako sva tri su podjednako bitni. Odmor, jeli, kao možda najbitniji segment, pošto se trening odradi, znači otići u teretanu je verovatno najprostija stvar. Mislim, ljudi kukaju od toga. Kao, kako naći vremena, ne znam. Ne, ali i motivaciju. Apsolutno, da. Znači, sam trening je, verujem, po meni najprostija stvar. Znači, ući na sat vremena u teretanu, napraviti neku štetu, a onda oporavak, tu je sad šta pojesti, koliko i kad. To meni i Bori, koji smo u studiju, baš i ne ide u prilog, ali tu smo gde smo. Nisam ništa rekao, ti si ovako krupnija, od kad te znam, ali ti lepo stoji, Bora je... Hvala na komplimentima, evo da se zahvalimo, bar ovako neko javno da nas je pohvalio. Pazi, kad smo spomenuli Boru, moj česti sagovornik, nisam imao prilike nikada da mu kažem da ima fantastične listove. Znači, mnogi bodybuilderi mogu da mu zavede na listovima. I na butinama, to je uvek, ne znam da li si imao priliku da ga vidiš i u šorcu, ali jeste. Folklor baš i ne znam. Folklor ne, ali fudbal. Miloše, daću sada reči Bori, samo mi je važno šta je ono što očekuješ u 2024. godini. Da li te očekuju neki od jakih treninga, nastupa? Znamo sada svi oni koji te pratimo na Instagramu, na društvenim mrežama, morao si da dodaš na kilaži, upravo da bi se takmičio u tom višem rangu. Da, malo pre sam ti spomenuo, znači u tom pro rangu moj limit za težinu više nije 93,5, nego 99 kg. Što znači da moram da radim na tom. I upravo sam u tom procesu, prvi put u životu sam preko 100 kg, 105 trenutno. I vucarati tu težinu na moje građi nije lako. A znam da još uvek nisam završio taj posao, znači imam još nekih 6 meseci da dodam još malo kvalitetne mišićne mase pre nego da okrenem na brušenje, po znacima navoda, da vidimo na šta liči ta novo izgrađena mišićna masa. I onda verujem da ako bude sredstava zdravlja pre svega, ponovo ću na jesen da se oprobam možda na, ako ne na istim adresama kao i prošle godine, onda bar tu u regionu, odnosno u regionu, naravno na pro takmičenjima, verovatno ponovo Bugarska, jer odedavno imaju pro takmičenje.
i Bukurešt ponovo, jer je zaista jako takmičenje, već sam upoznat sa logistikom i dolaze jaki momci, što mi je jako bitno da već na prvom nastupu budem upoređivan sa najboljima na svetu. Jer to će mi pružiti tu neku globalnu publiku, da ako i ne pobedim na licu mesta, bar da krenem da izgrađujem ime, što je mnogo bitno, ako ne i podjednako bitno, kao i pobedim. Upravo to da nismo u nekoj sredini i da se ne takmičimo sa prosekom, nego sa najboljima. Evo, Boro, kako se izgleda sa 105 kg? Pa, Miloš, među najboljima, ne znam da li te Vanja pripremljena, Miloše, jedan od razloga što si ovde gost 23 godine, poštovani gledaoci, radim ovaj posao, pa je bilo i uspešnih priloga, i manje uspešnih, i neuspešnih, bilo je tu svega za 23 godine, ali u jednom trenutku mi je Vanja rekla, si videla da je ono gostovanje Miloša Stojanovića imalo 3 hiljade pregleda i više, i rekla jedan od najgledanijih priloga. Vi si svestan toga, Miloš, te ipak popularnosti, ja kažem, jesu to društvene mreže, jeste to, mi smo ipak regionalna televizija, ali da to što radiš izaziva interesovanje, si bio svestan toga? Da, i iskreno da bude, malo mi je krivo što i ostali prilozi ne dobijaju ni približno pregleda. U redu, čovek sa mišićima je nešto što se ne vidio često, pogotovo kod nas na televiziji, i verujem da je to možda privuklo malo više klikova, što bi se reklo, a i također moja publika broji više desetine hiljada, i kada ja nešto podelim, to se stvarno gleda. I ja verujem da je to jedan od najvećih aduta koji ja imam pored samih uspjeha, što ja zaista Pirot predstavljam na globalu. Znači, ne samo u svom dvorištu, nego gde god ima interneta. Naših ljudi ima širom sveta i mnogi su čuli za mene. Spominjali smo moj YouTube kanal, baš zbog toga pre svega. I na to sam najviše ponosan. Znači, mogao sam ja odavno koji mnogi da odem za Dubaj tamo da radim kao trener. Ali nisam. Jer ja sam Piroćanac i ovde mi je najlepše, ovde mi je porodica, ovde su moji ljudi. I ako ja mogu da budem u poziciji da reprezentujem Pirot u Pirotu, a kroz socijalne medije koje pokriva ceo svet, ja sam ostvario nešto sasvim drugo što se ne meri ni medaljama, ni ničim. Tako da time sam posebno ponosan i verujem da su i moji sugrađani. I treba da budu, i nisu slučajno današnji, odnosno večerašnji gosti, odabrani poštovani gledaoci, oni koji reprezentuju Pirot na pravi način. E sad, pozdravljamo tvoju porodicu, suprugu, popularnost, ti si čovek faca, što bi rekli danas mladi. E sad, koliko je supruga ljubomorna, i da ja pitam kako se braniš od obožavateljki, to me kopkalo, možda Vanja nije htela da pita, ali eto, dva pitanja u jednom. Ja sam školska drugarica i komšinica, tako da... Znaš kako, vlada ta miskoncepcija kao, znaš, digneš 100 kila na benču i ono, braniš se od devojaka sa sve strane i te neke fore, ali realnost je nešto sasvim drugo. Ja sam, jeli... nekako poznat po tome da bildujem dugo vremena, i dugo vremena sam u braku i sa istom devojkom jako dug vremenski period, tako da nema tih problema, ali... Ženom, nije devojkom. Devojkom koja je umeđu vremenu postala žena, jel? A što mi je fascinantno, izvini, upadam ti u reč. Ljubomorne, to da se razume, to apsolutno, znači to ne spori. Pozdrav, da je. Ali valjda su ti uspesi nekako... Nadjačali, da. Ono što mi je fascinantno, sad imaš i klub, cela porodica, jedan klub, dišete, pa su uloge podeljene, neko je vozač, neko portparol u klubu, neko savjetnik, neko putuje s tobom da bude podrška, čitava porodica uključena u tu priču. Tata kao naš bivši kolega. Naravno, i Ljubu pozdravljamo. Veliki pozdrav za čeka Ljubu. Ljuba je svojevremeno bio zaista jedan veliki, veliki faktor kada je logistika u pitanju. Znači, kad smo se takmičili ovde regionalno, to jest lokalno, na meni je bilo samo da legnem pozadi u našoj skromnoj Mazdi, on je vozio od tačke A do tačke B, ja sam spavao, odmarao, mazao me bojom čovjek, znači bio je i radio i šta zna i šta ne zna. I sve je bilo na vrhunskom nivou. Sada je on zadužen za neke druge stvari, sada malo više ja vozim jer su relacije malo duže, i onda zbog te ekonomičnosti putujemo supruga, ja i prijateljica Anđa, uglavnom na tim nekim takvičenjima, i to je taj trio koji pobeđuje. I
A kad god je bila prilika, išli su i klinci sa nama, što jeste malo napornije, ali u isto vrijeme i zaista lepa stvar. Pošto sve što radim ja i snimam, i onda kada to ljudi vide tu porodičnu atmosferu kroz sve etape, i onu pripremu, i momente kada je malo opušteniji, kada je gusto i kada je frka, kad se smeje i plače, svi smo zajedno. I onda je to isto dosta, dosta lepo, ali svakako jeste timski sport, iako sam ja sam i tu sam se borim protiv ljudi na bini. I pre nego što dam Vanji reč, to sam te jednom pitao, ali hoću ponovo, tako su krenuli, ne znam, i Van Damme, Schwarzenegger napravio svetsku karijeru, ja, boga mi te, vidim i tu negde, i to ne pričam slučajno, ne znam sad koliko je to realno i koliko to može da to bude tvoja budućnost, ali neka hollywoodska produkcija, sve češće snimaju filmove u Beogradu, otišao i Voja Krstarica i neke legende, Gidra, neki naši najbolji ljudi iz te tvoje sfere, vidim te negde u tom svetu. Možda da slavimo 84. a ne 2024. Sad je Hollywood malo drugačiji, heroji su malo drugačiji, ali da je ono vreme kada su Van Damme i ostala ekipa, tu bi se verovatno lepo uklopio, ali opet, kao što sam ti rekao, što da ne, ako prilika se pokaže i ima tu nekog smisla i neke nadoknade novčane, sve je posao na kraju krajeva, ali mislim da je realnost nešto sasvim, sasvim drugo. Ipak sam ja nekako zadržao tu gde sam zaista dobar, a to je šta pojesti i koliko, kako vežbati i koliko jako. Hvala. Miloše, zamolit ću te sada samo, evo ispred tebe su 12 predloga za događaj godine, da baciš pogled i da kažeš za koji ćeš predlog ti glasati. To je naša praksa svih ovih godina, da naši gosti glasaju za predlog godine. Verujem da ćeš izabrati nešto od toga što je tebi možda najbliža, onda idemo na onaj lepši deo. Jasno, ja sam pogledao spisak i morao bih da idem top 3. Recimo, treće mjesto svakako za basketaše, drugo mjesto definitivno kupališni kompleks koji nam je odavno trebao, a pod broj 1 definitivno 100 godina pirotskog keja, jer sam za kej najvezaniji, jer to je mjesto gdje ja radim one moje kardio treninge, gdje prešao sam na keju ko zna koliko hiljada kilometara i zahvaljujući tom keju napravio dosta uspjeha, tako da definitivno 100 godina pirotskog keja je za mene događaj godine. Bravo. Hvala najlepše. Ono što smo dogovarali i na samom onom kad smo dogovarali novogodišnji program jeste da bi bilo dobro da te gledalci vide, nemaju često priliku, oni koji nemaju društvene mreže, molba samo trenerka da vidimo, ja nisam baš neki poznavalac tih nekih mišića, ali bilo bi lepo. Nije me bilo mnogo teško ubediti, ali da, nije problem. Vanja, jer treba pomoć, treba. Svakako. A kad krene klub, ja se javljam kod Miloša, da li su vežbe za skidanje stomaka ili treba probušiti kašiku, to ću od profesionalca kada dođe vreme za to. Za početak mogu da te naučim kako da ispoziraš prednju duplu bicep. Da učem stomak. Obavezno ovako. Svaka čast. Svaka čast. Miloše, jer možemo da ustanemo samo sekundu? Naravno, nije problem. Nadam se da će ovaj total da... Boro, izvoli se nama. Pa ja nisam baš... I ja jednom u životu da budem mršavija od nekog. Ja sam viša možda od Miloša malo. Evo mogu da izujem cipele, nije problem. Ali evo da sam jednom ja od nekog mršavija. Prvi put u životu. Bora i Miloš nije baš reprezentativno, ali svakako jesam. Miloše, hvala ti najljepše na gostovanju, puno sreće i sve najljepše u 2024. Hvala i tebi želim sve najljepše. Hvala.